Nekoliko lopti je pokupio u svom kazanom prostoru u drugom poluvremenu i odradio odličan posao. Ide lopta i evo šanse, gol je! Gol je 2-1 Aleksandar Pešić. Aleksandar Pešić postiže pogodak u 88. minutu. Crvena zvezda stiže do prednosti i sada... I sada i malo gužve, ali ništa strašno na tribinama. Da vidimo još jednom šta se sve dešavalo u kazanom prostoru. U ovoj gužvi Joksimović je bio pored Pešića. Međusobno povlačenje i na kraju Pešić na iskustvo rešava ovu situaciju. Bilo je žuti kartona, dobit će Pešić. I zbog načina na koji je proslavio pogodak, ima i crveni kartona na klupi Novog Pazara.